Ljubi gleda, evo sad bit gol. Gotovo sad, jednim drugim. Neki igraju lepo, da vidimo ovaj pudor. Kako je,
Igramo. Evo,
E, di sad diže šopca, gdje bem te u glavu. Oni idu drugo jednu te. On? Da? Da pitu čovjek. Beni. Da. Ovaj Mićan, tema igrača, hoće da uzme igražaju. Čekaj, sad iduće sezona? Da, iduće. Ali moguće je. Sad će bude zajedno. Ne, brani! Sada u Japan, kurto brate, zato i predsednik. A da je u zakonu da može sam do 70 godina. Ja to je malo, loptu, šta ga gradiš, loptu? Gledaj ti ga. Gledaj go. Pa naza, daj napred. Ovo je ovo radio, ništa. Kako ništa? Pa di tu igraju? Šta je moj?
Pa gdje smo igrali kad je bio Lukaš? Zati! Pa Lukaš, a ti prvi. A je bilo Lukaš i Voja bio. Voja. Dođi, da, čari. Tada ti znaš. Oni su svi, ja ne znam. Ne, otkud sam ja, ja ne dolazim, jedan sam pogodio danas, gdje je stadion. Evo ga! Idi, idi, niste nije! Dve godine. Moj? Pa sad dolazim, par godina. Pa pet godina sam dolazim još, i išao sam i sa vašima. Pet godina, a kad je to bilo pred 10 godina? Pa znam kad je umro ruka, evo kad je bio direktor. A bio sve. Kaj mogo da drži klub. Ima svoje firme, jako. Ja sam Bološevice da igram. Kad mi igra, strči na petama. A sad nemate direktora, pa nema. Imate tamo neke principijence u čistoći, ovamo, onamo. Tako, uzmi je! Sad ovdje povičali klinicu. Sam već godin. Malo prima ovog malog na drugoj, do dva klinica, ovo me šutira. Oni igrači radili. Tako i tako. Ima što zvezdi kad sam bio trener. Prvo! Sad je radnički izmišao bio u drugoj ligi. 35 minuta. Ovi ga pitao kako je udario. Daj! Stojite! Šutio je sad opet je odbore. Kaže on. Lepo kao teca. Čudno lepo. Ja sam ti dao igrači. Ovo ti samo pratio. Fred Pitch. Ali ne vredi nešto. Jer ja malo pratim tu dva momka pratim, nije bitno. Sa nekim ukipom. Da. Sem golman. Ne. Samo da kažem. Ne treba ni jednima. Pogledaj struka kakav ti. Petica je najbolj vikaka, je visio postanak i pravi momak. Samo te malo da trenira više. Da možda pogodi loptu. Ne zna da zameni igrač. Menja beko, beko menja, a ne menja pravo. On odigra utakmicu, odigra utakmicu. Sa 2 metra ne može da da loptu. Kud je, kud sad ide on u pičku s njegove svine? Šut miske! Ima ni moj igrač, Merletović, što nekad igra u Ranču, s ovom igrojem. Osijek u Borovu, ja govorim, pa ne idem odmah na odlišu, mam se igra i onaj trener pojede. Ja za Merletović, to je zaista igra. Kad vidi gledaju kako se nam, to je što Ranču. Pazi! Ali on tako igrače nema da izgubi. Možda ne zna, ne zna. Gdje ste ono igrali? On je 4-5 najedno. Miloše, vrati na poziciju jebote! Ne juricaj gore! Prvo prema 0-0, prvo prema i on menja dva beka koji se ovom kreditu menja i on menja. Kupi gore kod Teodora bre! On menja nabavu, koji ne zna ko. On menja odbora koja 0-0 govori. Tako! Kako? To zatvori, bitno je da zatvori. To je sve klinac, ne zna ni gdje stoji. Prepoznao mene. Mislim ja izručan. Što bude na? Ne pa. Dobro. Vi sam još da ispuno su zivu. Onda dobro. Tako će dobiti. Nisam ništa da je. Da, to sad još jedan lažnje, da još za malo mislim da produžio pola metra. To sad ima će dva klinice, dobro? Da, go, Partizanu sa 40 metara je ponisno. To je od ovog, ja mislim da je ovog. Sada je dobar od ovoga. Jor, onaj pokojni, ne idemo na sobu. Ovo, ne znam, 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 ne znam,
Pa ne, ali ono kao nisu dobili, igraju, to kažu ovdje, ne znam, još jedan jedan koji je. Što te pripreći? Navuci loptu! Idi šestica, bre! Kane! Kane! Sad za grebu! Obrati! E, treba begati. Evo mi, sam se jedan. Bravo, bravo, bravo. Diži ti! Stefane, navesti! To! Bravo. Dobro je gađo, a mi pogodio. Ajde! I stoji sad. Ajde, uđer. Tako. Ovo je dobar gol. Dobre, ovo je dobro. Alo. Oči, ovo je gotovo. Alo. Ovo je u... Svaku, treći, tako. Nema ni prošli. Da. Crni, dobar. Prošli, dobro. Garanja, dobar. Deset igrača je prošli. Pozitivno, deset igrača, ruzna, jedan. Bilo deset igrača, ima jedanaj. Šta radio? A, dobro, dinita. Četa. U nedelju 7 10 igrača, 7 jedan gubio. Danas ima 10 se skupio. Nema ni veze. Ne, došao je Dulo. Evo te. Sa Vlado je obiđu. Pazi, skupi sad, ali! Blizu, Miloš, dole, gdje ste? Nemoj tako jako, pusti ovo! Rašio mi je vam pištu. Nemoj te dati ovom lopu, pući ovom lopu. Kako je ovo? Ode vam mnogo visoko, direkt ne budu visoko. I onda, pazi, prvi par treninga, sve prva lopta. Nema drugo. To pogreši drugo. Jel ti sam pratiš ovu ligu? Sve, super ligu, prvu ligu i ostale sportke, sve. A Vojčana ne pratiš? Ne, četvrtu, sve do treće lige maksimum. Tako, kažem. Ne, znam da si bio u Novoj Danice. Širi me! Uđe, ovdje ovdje, ide ovdje. Ruši ga! Idi, Aleksa! Ništa, ništa! Evo go! Ajjo! Crno, ne bi to taj teško što studira. On je sad došao iz Beograda s fakulteta, uopšte ne trenira. Dobar igrač. Ljudi kaže da kad dođe na gola crkve, više nema. Crko, nema snage, ne gleda. Sa tvoje kuze? Pa ništa. Pa imaju 26, 29. Jesu ja! I njima i nama, ipada še, ipada i ovaj rad. Bravo, gormane! Najbolji ubedljiv. Ako bude ispadalo, ako ovo je mladost, ima baraž, ako ono ispade, možda ispadati. Pa dobro, dobro da... Dobro da je. Da se baraž, prvi ga baraž. Igrajte bre, pa bliže! Ne, on ne ulaze direkt, tako to. Zemon, njemu, on će izgubiti! Iza Zemon i... Kad nemate dobru školu, nemate pomladak, nemate... A vi tamo, Saša kaže da okrene igru okolo, da igra u... Pa Italijani ni Švabe ne povijaju, ide okolo, tražiš plase se koji. Nije to politika, to je nerad. To je nerad. A sad stignali dvate kruvice. Idu skroz gore, idu skroz gore da mačeš. Ajde, ti će ovo biti stalo napoli. Dobro, dobro. Pa ne, vidim da nema ni vome. Ne, malo, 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 ne, malo,
ne znam da ovo u faktu nije, da je nešto uvrno u filmu, kod je neko nešto smjelo da radi. Kod djeta, kod koga, kod prijatelja. Da ti vidimo ovaj palo, pano. Aj, Luka! E! Vide, vide, je sve! Bravo! Pa da, i da nije dio. Fićo, napravi faul onda malo pre. Da, je plavi gol, moškati. Nije crveno. A crveno se odbila, dao bi je crveno. Da je dao, on bi dao. Pa i falo to u gol. Već je bio autogol. Jebote. Je to petica krivila? Pa dešalo se. Ne, goma je spucao da udari u peti gol. Nije pogodio ovog malog dvojka. Ovo je isto klinac, sve bonusi. Ono je goma, ono je prvi put u životu. Ja sam je prema 4 godina bio. Malo pravujevcu. Pa to, da to ti kažem, da je ono 5 bonusa tu ima. 16 igrača u trhu. Ma što je još najvažnije? Tu ima 7 sela. I znaš što je? Čera je to u pičku? Sada imamo vode tu. Napravi čistku. Ne, čera je osnovno. Nema tamo nijedno da kod mamo čijeski žagači. Ovo pet sada je bolje. Ono što sedi na klubu, dva klima. Moja dvojica sada je jedna poveća. Ovo je prvi radi kod mene. Druga je kod škole. Ove mali Aleksa što imamo šansu da se stišuje borba na druga. Ima naš kumar, to nam je udatni. Da li pobre? Dobro, njih jedno deset se druži. Nemoj mene! Kaže, znaš šta? Kamera malo. Uđi malo, prošli da. Može ako je uči. Ajde igra, ajde se radi. Ajde igra i daj. Kraški dugor, prštam. Neki dugor. Pa da neko naše djece u kući. Nemojte igrati, ja, to je bolest. Belja kući, je. I kući Belja, nije. Otvaraj! Belja je kući, deda. Širi malo. Matolje. Vidimo nešto. Trčanje. Ne znam, pomeša se nešto. Tako. Ti ovo. Ne znam koga misliš. Ne? Ne znam koga misliš, pomeša se nešto. Evo sam broj pao. Pa si vojački zet? Ajde, pičko! Ovo se čisto. Čisto. Vrati ovoj dvojici. Mi se razirame. Ljubu kamer. Ne. Sad kaže to je dogovoreno, da? Mislim, ja kažem sad to je dogovoreno. Pa ne možda dogovoreno. Pa ne, kad kažu ono, evo, to je dogovoreno tako. Pa ne možda biti to da to kaže, da je pušteno ili nešto. No, Samo se šutira na gore. Prvi deo onaj, pogotovo je. Prvi deo onaj.
Ono Aleks. Naša tamo pravi. Sve radi. To piste. Sve, pa sve zaručeno. Ali bilo ja to. Jedna kabel koji je pošao da koji stane. Jedan moj doma. Prosto izranio kabel. Uvuk put baci, ve! Izranio kod toga, što ga svi hvali. Sam loš čovjek. Pa ne, pa ne, pije! Ne da majku. Ne da da gođe. A ne, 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 aj što borce, to je sad verovatno. Da, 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 da. Gazda. Da, da, da. Aj, ide zapad. Ne ima što. Ali ne može da ja. A ne može da bude u sportu kraj priče. On se da je pravo da udari, ne bi mogao da odbrani. Ja to mogu na. Kome je bilo naređeno što će on reći? Sa Smederevo postoje. Se prodao u takvici. I Goma na zovu i kaže... Pušu tri gola, ti da ne treba. Ali isti gazi. Branimo trešku, imao je vaši. Kupko. A, da. Ali kaži imao vaši. Evo ga, guraj! Napred! Ova gazda je to je taj gazda veliki. Samo pravi sranje sa djecom. Na, pus. Evo sad taj mali, Rašković, brani za Toledo za Mađaranu Požarovicu. Devet utakmica gola nije primio, devet utakmica. U Srpsku nije. One izlazite. Ajme igra Stefan, ajde, ben Stefan odat, ajde. Stefan. Da, gledam, taj mali što je dobro.
Odigraj to, bre, ajde. Pa da, ali igraj da radi, počeo će nekaj prekrati. Daj mi loši, daj mi loši. Bio dobar. Ajde, Pito, ajde, Pito, prati. Generacija najjače bio. Pa bio video. Pa što to? Ajde, nije bio, izvlačio se. Nije bio. Vraćao se, da, nije bio. A ne bi opet otišao na ono sam. Samo i ne gleda, kada on gleda, pa ne gleda. Aj Marković, aj Mari. Suđenje. Da je večera, ali što mi ime žao što mi isto nismo bili dobro. Ja, ali sudija ni sudija ne pokazuje da je kome. Ne žao je dispa će ispati. Ne, sa ne. Sve je
je već njega kapitan sad kad... Sad kad ide peta dukata. Evo mi što je Bog te mater, ali pališ mi to. Ti što je zuzi na mene. Čorcima te uče. A ti pazo igra. Ajde! Hajde pištoj! Pa
Italijani. Ima Liga Stamenski. Sad i ovi stavljaju. Vruće. Ovo su počeli da kupe. Ovdje su opili naši. Evo još pola minuta i polu vreme. Ga Tišma je došao iz Rudara iz Ljubije naš Tišma. Nije bio ni ovdje, ni uopće, ni uopće. Iz Ofke da je ovo. U Rudar iz Ljubije. A iz Zovka otišu u Rudar? Rudar. Dve godine bio standardni igrač. Išma se najviše na igru futbala, u Banovcima nije futbalo. Da, da, u Banovci nije biti. Igo mali futbol. Dragiša je malo igrao. Iš, kad smo ga švercevali. Kuti Vadaševa sa ga švercevamo Kišma, ono kad je dao tu dva gola. To je smeta, samo čutne ono, vidite ko stane ulazi. Kaže ovaj Željko. Njemu kaže ono zgrade na Šilerovu, tam gdje isto rušio. Dobre, kako ja bio tamo. Dobre. Dobre, što je čuvao tamo, ja pitam ko to radi. Je tamo jasno? Da.